Dobar dan, Pavle, prijatelju moji. Evo, prošlo 9 dana od kad smo se družili u Ulcinju i odlučio sam da vam pošaljem jedan video, da vam se zahvalim. Tebi posebno, tu istoriju si počeo ti prvi i onda su te podržali svi građani Ulcinja. Ne znam ni šta bi pričao, ne znam koju reč da upotrebim, šta ste vi nama priredili ti 5 dana u Ulcinju. Videli smo se neki posle 30-35 godina. Znači, da se nismo sastali tu, možda se nikad ne bi ni sreli. A bilo mi je drago da vidim i kolege iz Makedonije, iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, iz Hrvatske, i jedino nam je falilo neko iz Slovenije, a nažalost nismo mogli nikog dovesti. Šta još da ti kažem, nego nemam reči za ono što ste napravili. Vi ste to napravili, ja znam sve od srca, i to će neki pokušati da se radi na drugim mestima, ali sigurno su to da niko neće više tako nešto napraviti kao što ste vi u Ulcinju napravili. I zahvaljujem se svim ljudima, počevši od onih sobarica, konobara, konobarica, recepcionista, ljudi na ulicu. To nije bilo ružnog pogleda, sve je bilo usmereno da budemo mi zadovoljni tamo, a ne da smo izišli i otišli zadovoljni iz Ulcinja, nego to je bilo nema dalje. Zato još jednom ti hvala, Pavle, postaćeš legenda Crne Gore, a i šire. Pozdravljam ceo Ulcinj i hvala vam još jednom. Hvala vam, dobri ljudi.